Da nam je svaki građanin jednako važan, to pokazujemo i ovim našim obilascima sela u Užičkom kraju i direktnim razgovorima sa sugrađanima, odnosno meštanima, saznajemo kako oni žive, šta je to čime su oni zadovoljni, a sa druge strane nam je veoma važno da vidimo i koji su to njihovi problemi. Znamo naravno da je to putna infrastruktura, ali moram da kažem da smo unazad godinama radili na putnoj infrastrukturi puno i da ćemo to raditi u narednom periodu i da ćemo pokušati da, kao što smo to uradili i u prethodnim godinama, sve ove važne poslove na putnoj infrastrukturi završimo u većini sela u našem kraju. Radili smo i radit ćemo ovde u Ravnima i dalje. U protekle dve godine ovde u mesnoj zajednici Ravni urađeno je 10 putnih pravaca, odnosno asfaltirano je 10 putnih pravaca, a samo u toku ove godine, što po zahtevu meštana i udruženim sredstvima građana, urađeno je još 7 putnih pravaca. Ukupne vrednosti je negde oko 10 miliona dinara. Sem toga, ovde u mesnoj zajednici Ravni, grad je opredelio i 3 miliona dinara za rekonstrukciju i adaptaciju i asfaltiranje mosta u samom centru Ravni i negde blizu oko milion dinara za nabavku i ugradnju kotla u osnovnoj školi, što je i urađeno. Radit ćemo naravno i dalje na unapređenju putne infrastrukture i komunalne infrastrukture. Gradit ćemo i vodovode i rasvetu i sve one sadržaje koji su neophodni da meštani sela žive što bolje. Zahvalila bih se meštanima Ravnima na jednoj dobroj saradnji i nadam se da ćemo tu saradnju nastaviti u budućnosti, jer jedino zajednički možemo rešiti sve probleme da bi meštani Ravni, a naravno i svih ostalih naših seoskih mesnih zajednica živeli bolje. Evo sad imamo sreću, asfalt smo jedan deo veliki uradili, ja se nadam dogodine ćemo i ovo završiti, ovo nam je bio problem broj jedan, imamo dobru struju, dobru vodu, telefon imamo, sve imamo, put nam je bio problem, evo došlo je konačno i to. Da, ako se dogodne i to završi, nemamo više makadama, vuda kod nas, dalje će se raditi koliko se može.